ubacuje se napred Stojković, Vukić ostavlja za Banjca i dalje Banjac može da šutira, asistira, 2-1! 2-1! Sjajno se snašao u ovoj situaciji Stanojlović. Pogledajte još jedno. Banjac, Vukić, došla je lopta do Banjca, asistencija. E sad, da, vidimo još jednom, ako ne iz ovog ugla, iz ugla offside kamere, trenutak dodavanja Banjca ka